Topli dane na Sjeničko-Pešterskoj visoravni doveli su brojne posetioce na Sjeničko jezero. Dolaze turisti iz cele Srbije, žele da se osveže na vetrometini Uvačkog jezera i obiđu lepote srpskog Kolorada. Na temperaturi od plus 31 stepen užitak je obići Sjeničko jezero. Dolaze sa svih strana, iz Beograda, Novog Sada, pa i susedne Crne Gore. Čuli za srbijanski Kolorado. Dolaze jer su videli na turističkoj mapi i žele da ga obiđu. Mislim da se na internetu u Ovcu i okolini i o meandrima, tako da nismo hteli da propustimo ovu priliku kad smo već tu blizu na neki sat i po vremena odavde, pa smo hteli smo čamcem da... Verovatno ćete vaše iskustvo preneti i drugarima na tom naravno, sad. Pogotovo taj, ajde kažem, naš vojvođanski kraj. Kada ovo dođete u Brdoviti kad dođemo, da. Pravi susret sa prirodom i ovde, zahvaljujući našem rendžeru Mesku koji se trudi da ovo sve bude čisto, sređeno i gosti zadovoljni. Pa Ivanjica ima prelepe predele i tako, ali ste oduševljeni verovatno ovde sa ovim rezervatom. Stvarno netaknuta priroda i Golija je naša lepa, Javor, sve. Usput kad pođemo mi svraćamo na Kušće, Javor, na spomenik majoru Iliću i koristimo ovu. Ali ipak je ovo srbijanski Kolorado, je li tako? Ovo je Kolorado, baš pravi, pećina je divna, svi su prezadovoljni. Rezervata smatra da pored prirodne lepote treba da se poradi još po nešto da bi turisti bili u što većem broju na Sjeničkom jezeru. Bi trebali malo da pojačamo sa stazama, da kompletnim rezervatom kanjonom reke Uvca napravimo još staza, malo klupa za odmor, da ljudi mogu da odmore, malo više oko toga da se pozabavimo. A naravno, mi smo već počeli, postavili smo na gornjem delu, na velikom vrhu, jedno 7-8 klupa radi turista, da bi oni lepo odmorili, da pogledaju to od srca, da ne žure, da ovo, mislim da... Turisti koji dođu ovde, prođu cijelu Evropu, kaže, najzadovoljni smo. Ako je sujeti po svemu što ovaj srbijanski Kolorado pruža da se posetioci oduševe, onda budućnost razvoja turizma na Sjeničko-Pešterskoj visoravni je u perspektivi.